Zdravo, danas se ponovo bavimo samospoznajom. S obzirom da sam vam već napomenula da je u pitanju jedan od najvažnijih, ali i najtežnijih koraka u procesu donošenja izbora zanimanja, odnosno karijere, nastavit ćemo da se bavimo ovim pitanjima. U prethodnom videu postavila sam vam jedan zadatak i nadam se da ste koliko toliko upoznali sebe, odnosno da ste imali dovoljno vremena da se bavite onim pitanjem o samospoznaji i da ste uspeli koliko toliko da definišete neke osnovne osobine, vaš sistem vrednosti i da uočite neke sposobnosti koje će vam omogućiti da se mnogo bolje snađete u svetu zanimanja, odnosno da izaberete ono koje je najbolje za vas. Danas ćemo se i dalje baviti samospoznajom, odnosno ideja je da dobijete neke nove zadatke koje će vam omogućiti da lakše upoznate sebe. I ako se setite iz tog prethodnog videa, jedno bitno pitanje je bilo kako sebe vidite u budućnosti. Upravo danas za vas imam dva zadatka. Zapravo, jedan zadatak je namenjen osnovnoškolcima, a drugi srednjoškolcima i tiče se upravo ovog pitanja kako sebe vidim u budućnosti, zapravo kako sebe vidim za 10 godina. Ono što vam je potrebno jeste da imate papir i olovku i jednostavno je potrebno da date odgovor na određena pitanja. Za osnovnoškolce potrebno je da date odgovor na sledeća tri pitanja koje vidite na ekranu. Prvo pitanje, ko sam bio, odnosno bila pre 2 godine, drugo pitanje, ko sam ja u ovom trenutku i treće pitanje, kako zamišljam sebe za 10 godina. Što se tiče srednjoškolaca, znači ideja je da takođe definišete, odnosno da napravite viziju sebe za 10 godina, a treba da dajete odgovor na sledećih 8 pitanja koje takođe vidite na ekranu. To su sledeća pitanja. Koliko imaš godina, koju školu ili fakultet si završio, odnosno završila, čime se baviš. Četvrto, opiši vreme koje provodiš na poslu. Peto, šta radiš posle posla. Sledi pitanje, da li si i koliko zadovoljan, odnosno zadovoljna svojim izborom posla. Da li nameravaš da se još dugo baviš tim poslom ili imaš neke druge poslovne planove? I poslednje pitanje je, kada bi mogao, odnosno mogla da vratiš vreme unazad, da li bi nešto promenio, odnosno promenila i šta? Od vas se samo zahteva da budete maštoviti, ali takođe da budete iskreni i realistični kada dajete odgovor na ovo pitanje. Jer od vaše vizije kako treba da izgledate za 10 godina, naravno u profesionalnom smislu, zavisit će i to kako ćete se ponašati u izboru zanimanja, odnosno karijere. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje, ukoliko želite nešto da pitate u vezi instrukcija, slobodno možete da ostavite komentar ispod videa. Vrlo rado ćemo, naravno kao i uvek, odgovoriti na vaše pitanja, a svakako možemo, znači, i da ostvarimo određenu online komunikaciju ukoliko bi vam to više odgovaralo. Vidimo se za par dana u narednom videu i još uvek ćemo govoriti o samospoznaji. Pozdrav do tada!